Jedu ona i Alex večeru. Ovo nema nigdje, ovo nema ni u turskim serijama što ima u našoj kući. U našoj, vidi, u našoj hiži šta ima, nema ni u jednoj na Balkanu. Razumiješ? A tu si ga tek, tu si ga tek za ribu. Hoćeš nešto iskreno da ti kažem? Nemoj bobiti. Moram, moram. Nemoj prvo... ako si se javio za ribu. Ne, ne, moram prvo nešto da ti kažem ja iskreno. Nadjevo je dečko iz iskustva. Daj, molim te, Milka. Daj, pili to mučno. Ajde, prvo što ti reći, nisi normalno, bro, ja ovako čovjek nikad te nisam vidio ovako. Kaže matora da je zario nož u ruku, da je ušao cel nož u ruku. A druga stvar, da li vjeruješ ti da je ovo bolje ovdje da ti se sve ovako da, i da izađeš kao čovjek odavde, da izađeš bez bolnje? Slušaj, pa da ja te nisam te račun. Bez bolnje? Pričamo sa rečom. Koja te je bilo ovo sa reča da je ona došla? Može biti Vosje Klemač, a može biti takva sreća. Joj, znaš ti kako nije bilo kad sam znaš da se suočio na sebi s nekim stvarima? Znaš ti koja to, sam mislim u studiju da se suočio u julu kad još napravi s tog ovnjara. Ma ne, nego duže kut. Kamo ćeš ti sad? Išam, jebem. Dopustit ću me tu, moramo nešto. Znaš, samo da. Biće tu, biće tu još gulaš. Na, na. Što? Daj bacaj to sve. Už pojs malo dve mandarinice da dođeš sebi. Čekaj, me zajebava. Da, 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 jedu njih dve zajedno. Još u zajebava Janjuš kaže, mogla si ti večeras njoj reći, pogledaj me u oči, ovo ona. One se smiju, kad mene pozdravi Zveki. Ludnica živa, daj šta ti. Ispod klupe pokupi to sve. Mijem se samo i... nenormalno. Ne znam šta radiš ti tu, ili raspremaj to, ili brate pali. Nemoj tako da se ponašaš. Nemoj tako, da ružno. Ajde, raspremaj to da te ne nabijem na nogu, sad u jezero dobeš, pa ti ja daći šta je ružno. Kako noć? Čekaj, Milka, Milka, nemoj mi. Daj, Milka, šta? Ne znaš se ni našali, taj. Stvarno ne znaš da se šališ sa mnom. Nisam tako da se šališ. Ajde, stvarno se šališ. Ajde. Ajde, samo da znaš zbog njega čistim ovo, ne zbog tebe. Normalno, ajde. Jo, gdje što? Se to ne ljudi vas sada mene. Da. On je bez obrata. Stvarno, brate, je stvarno. Ja nisam gledala. Ne mogu se od stomaka sad. Maj. Kako ti je Majko? Kako je emisija? Šta ti pa to? Što kaže Miće bila emisija? Ali, brate, moram ti nešto reći. Adam je se mladim, nije trepila kad ti tamo odbaca. Do. Ne jebe živu silu. Ma ne jebe živu silu. Sad je ruča sa Alex. A šta će ga se plaši, živjela s njim 15 godina, razumiješ, ali ne jebe žena sekunde. Ona samo makla šejker kad je on tamo šuto, samo ovako sklonila šejker i nije trepnula. Drži. Pa dobro, ja ću isti kurac jebot. Jebeš da radim nešto. Reci kući, sama sam sobom. Samo mi čudno da zjedi da ruča sobom, a sobom je isto bilo za jebancija nekih, a meni je popila mozak napolju za nju. Dobro, malo i ona sad. Da, ko zna. Kaže ona, ne, a nešto je sad rekla, dvosmisleno kao i za nju, kao to sam ja tako pitala i rekla, ko da je tijela reći, ma ni meni, ni ona kriva. Znaš, vjerojatno ona stavlja, znaš, na tebe, pa to jeste tako, znaš. Samo su prljeve stvari. Nisu, čiste su. A dobro, ne moraš to sad slagati, to ćemo sutra. To je to, onda sve ti je namisla. Sutra, to ćemo sutra, prek sutra. Samo patiti složi i tu smeći izgleda. Znači, da ću to slušati? Doću. Škamo. A kamo? Daj mi objasni. Iz kojeg razloga?
ali. Aha, ajde vidimo se. Ali doću pas kako hoće. Doću. Nema na selu. Samo mi ovo dijete falilo na vratu, druž. Šta je ovo? Šala i ona više ne zaljevija. A, da. Sad si jedne glave, malo prije ne može čovjek ništa ti kaže. A ne, ja sam cool sad skroz. Može, mora zbog sebe, zbog svog zdravlja. Prvenstveno sam zdravlja. A druga stvar što je... Ne, jebi mi manj, nego reakcija da zna da ću da mogu da puknem, da proletim kroz staklo, samo to. Malo nešto što me spomenulo, čer. A ne, one kažu da nije, da nije to u tom fazonu, ja trebam da se pripazim šta ću radim zbog nje, ali znam šta ja da pripazim, brate, ako mi kažeš tako, jer, a znam koliko se one vole da bi ja prole, znaš. Kad sam izašao, djete će ti gledati ovo gleda djece. Znam, ali dobro, to nije naše, to nije naše. Nebitno, ali opet one se vole ko da jesu, ali to mi je bilo samo zbog toga, prosto neke reči koje sam ono, znaš, okej. Ja odmah da ti kaže, ne znam da ti neko rekao, što ti biti lako. Da nemamo soka. Druže, moraš se to da izdraži. Da moraš se pripremiti, kako? Nema tu, brate, ali... Mislim, uvijek će oni malo popustiti, znaš, ovisi to i od ličnosti i od individua, znaš, nije isto svakom. Ali moje mišljenje. Postavite. Nema šanse ti da budeš s Anđelom dok je onda kad je ona ovdje. To zapamti šta si ti rekao. Nećeš možda ni ti to moći. Ne možeš ti to da ne živo. Ne znam, nija bate sad baš mi to, mene nisam ma da glavi za to. Ne možeš ti to. Evo mi Kjeljubić. Šta biš nam da bi oprostilo? Da bi uopće ti onda te oprosti? Pa sve je to dobro pitanje, svako. Ma da. Ja na sve mogu kažem da i ne. Ako ćeš iskreno. Jes? Eto, iskreno ti, brat, kažeš. Sve mogu da kažem da je. Ja samo da sam tamo vidio kad je Magdalena najgore, ništa ne bih ništa. Šta? Samo da sam je vidio u to vreme. Neko su anđeli da mi da dva, tri dana dođem sebi tu, je, tu smo pored, samo no, da sklopim glavu, brate, ne mogu, ovo mi je... Brate, nećeš ništa napraviti od onoga jeboga. Dobro, brate, to mi je reakcija, šta ja znam, brate, rekao. Pa dobro, ja ti kažem iz dobra nana. Da, ne, ja kažem, ne mogu drugačije kako da reagujem, ljubite. Ja ti kažem da ti misli loš, rekao bi... Ma znam, nego ne, ja verujem i da sam još dobar bio. Verujem i da sam bio dobar. Ništa što, polako, pa ću ovim kako ću i šta ću. Ona ostaje pa ostaje. To je tije što znam sigurno. Ono ko učesnik mi je gost. Da. Ko? Kao učesnik? Da. Ja sam znao da će ona ući. Znao sam to tučno, znaš da smo pričali pa... Nekoj, tako, sidrić. Pa jesam, ali znam da nekako sam opet mislio da ja ne bi to njeli, ali okej. Mogu da razumim. Ali opet i ne mogu i mogu i tako u krug. Kad kapiram zbog čega, pa zbog onog, pa ovako, pa onda mi sad to se malo mi muti mozak. Možeš mi no. Živjeti kao povrađena žena, da... Zato i kažem. Kako? Kao što mene da danas neće ona. Možda će ona još i dobro biti njemu kako bi neko, znaš. Neće tako, ali okej. Starija ona, nije ona klinka, znaš. Ne, ali okej, i da je to tako okej. Morat ću da... Kažem ti nešto treba za bude. Spreman. Ma izduvaj glavu tu dva, tri dana, šta ćeš? Imaš subotu, imaš... Ma to ponedjeljak samo uzmano. Šta kad ne moš njemu isto dopire do glave? Razumeš, ja ne znam šta je tebi sad još u glavi ona. Ja uopće tebe još ne znam šta ti. Razumiješ? Sve. Alex. Znaš ono više, ne znam. Gdje se ne bi začin da mi sad kaže žana. Da me totalno zbuni. Razumiješ? Buraz.
brate, prvenstveno da mi bude, no, da budem, ali kako, znaš, sad ja tu moram, brate, ja prvenstveno da bude normalno s njom, ali sad tu treba neko zamisliti, sad neko tu kao nešto, ja vidim da je neko sad tu. Da je nešto. Ma jog, brate. Bravo, znaš, stavio. I da nešto... Ko će startovat se? Pa nije, kažem, buraz, i šta je onda... Mislim, on stvarno, o, bi taj neko ko bi startovao bio morbidan i bolestan, a i ona ako bi joj to bio cilj, to ne bi bila nešto, normalno. Nešto, znaš. Znaš. Okej. Okay. Meni je to samo nešto da ne bude tak. Taj... Mi stvarno mora biti ozbiljan neki idiot da ga tako nešto zanima u takvoj situaciji, da gleda žene. Ne bi mogo da je vidiš pred nekom muškarca. Mam, ne bi, nema, ovdje ne. Moraš da razumiješ, brate. Okej, okay, ali isto. Ako to bude tako na taj način, okej. Okay. Onda si pokud... Nek da je razumeš, nego da razumeš kako je njom. Ma, da sve to razumem. Ako je došao tu da tako to radi, okej. Okay. Neće dobiti ništa ona. Ovo, dobro, ništa. Iz dana u dan. Znam da moram. Jer nije gošće. Moraš shvati da 99,9% na tebi nikad ne bi uradila ovo što si ti njeli. Naravno. Nije priredila. Ni naravno. Bežim ja od toga. Zato ću i biti okej. Okay. Što se toga tiče, ali... Šta je da i druge žene nisu ušle ovdje, no samim tim se nisu toliko ni naš, ono. Mislim, nema da se ljutiš, ali žena je gospođa, brate, ozbilja liko, brate. Ja, pa ja, šta, ja sam rekao istina živa, kad sam ja rekao nešto drugačije. Pa, kažem ti, brate, ona je šmeke. Nemamo da popijemo ništa jebava. Užas živ. Ne znam da otkinem Miki u glavu i da ostane samo glavu. Ne diraj ga, pusti ga još 10-20 dana. Sam je napok u pičku, mate. Pada, pada svaki dan. Jebena situacija, ljudi. Morat ću ići u hotel na Kenjeru i istuširat se. I ja ću tu isto. Samo, gdje spavaš? Gdje ćeš ti spavaš? Jada. Ja ću morati donekle da se ispružim, inače... Moraš da odmoriš. Zauspat ćemo. Ma, bole me kurac kad god, nego sam... Sam moram da uzem. Anđela! Anđela! Molim. Šta radiš? Samo pokrivaču. Pa ništa, pričam sa Anom. Ha? Pričam sa Anom. A? Treba li ti nešto da ti donesem? Ma, samo da uzem ovaj pokrivač i ovo i... I jastuk. Sad ću ti Ana dodat. Šta? Sad ću ti Ana dodat. Aj. Tamo nisam... Šta ti ovo krvari? Kečup, pa. A treba li ti čaša? Ma ne, ne, treba mi ovaj. Uzmi ti ovaj, kako se zove, veliki, meni daj te mali. Ne, neću, to je njegov. Gdje je ponedelak? Sutra, subota. Nominovan ti. Moraš slušat nominaciju. Pa dobro, ne vezu. Mislim, ono kao. Prošle nedelje sam bio, nema vezu. Ma nek, roka šta hoće. Ne, mora se naštelam, ništa šta, mora naštelam mozak, šta. Mora da naštelam mozak definitivno za te stvari. Pa vidim šta će da radi, kako je, šta smišljao s glavom, pa polako. Ne znam šta drugo kažem, pa ti sve drugo što bi ti rekao i što bi rekao bio bi budalaština. Izvoli. Bać. Što si ti ovo molim? Zašto? Samo mu daješ ovo, molim se ovaj čaj. Kome? Kurci. Opet. A ja te pokrivam kad spavaš, pička ti materina mi zobrazna. A to si ti bila? Da. Poslije te potresti. Ah.
biti jebano, bit će jebano. Meni je dobro, meni je ovo najlakše reality do sad. Koliko god imam probleme, i ovo Maja, i ovo Jana. Ili vidim da u biti on ima veće probleme, pa nekako naš, ono vidi da su tvoji manji, pa ti kod da lakše. Šta kaže ta kutija sa ovdje? Ja sam ovdje ovdje što šira. Gdje ćeš? Ajde pa ću ja sam ovdje mi kušao. Da, ovo je za papuče neke, nešto tamo. Hvala, Mogu si mi ga malo zblajzati. Ako ti se da.